izuzetno nam je stalo na svaki naš šampon. Imali smo prvu konferenciju za novinare, intelektualnu i svaku drugu mobilizaciju visoko obrazovanih članova. I mi znamo da je naša stranka evropska. Ja sam najiskrenije oduševljena tom činjenicom. Manji govor, jeste izjava Zorana? 54 visoko obrazovana. Stranke i odboru nove stranke. Sa izuzetkom dvoje, troje ljudi, počev od mene samo. I ono što mislim da je važno, ozbiljnost trenutka, shvatite da nam izbori... Nacionalnu himnu Srbije, Bože pravde. 4 mesna odbora o 400 članova, što je... I drugom delu, Jani. Nova politička stranka, naziv je Novaj, od nekih naših političkih oponenata, koji motiv bavljenje politikom je naše stranke. To mislimo da je neka naša prednost.